Nije mogao da se obuzda. Nakon žestoke svađe sa svojom devojkom Minom Rbaški, kojoj je zamerio što je spominjala bivšeg dečka i njegovog suparnika Vladimira Tomovića, Ajder Pašić se posvađao i sa Erminom Pašović, koji u žaru rasprave pljunuo. Šta ćeš da mi uradiš, ponavljala Ermina. Njenu majku ne uzimaju usta, zapamti šta ti govorim, rekao izrevoltirano Ajder Pašić, a onda je pljunuo Pašovićevu. Apelom još jednom na Minjinu majku da uđe u reality, sačuva je od ovog čoveka nasilnika, govorila Ermina i dodatno produbila svađu. Detalj nije na zvaničnom YouTube kanalu Zatruke.